Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da snimamo, da testiramo, u stvari radimo eksperiment. Sigurno ste svi, vjerojatno većina vas ste čuli, da kad se na šoferku, kad je zima onako, kad ima led, kad se zamrzne, kad se sipa vrela voda, šoferka puca 100%. Znači ljudi su rekli, mnogi ljudi su rekli da puca, znači 100% puca, znači nema šanse da ne pukne. Sad ćemo to testiramo, znači na Forda nemamo ni jedno staklo. Evo ga Ford, sad će ga nađemo tu negde pod sneg, tu je negde treba da bude, ne vidim ga uopšte inače. Inače trenutno ljudi mnogo ladno, znači minus je Bemniga 10, 15, 20, 40, ne znam koliko ima minus, nemam termometar, nisam kupovao ove godine. Sad ćemo znači da razgrnemo sneg, šoferku, voda trenutno ključa na šporet, na ringlunu, ne znam nije. Znači prvo čistimo lepo šoferku, da ga izgrebemo, da sve to bude šoferka, to jest možda ću direktno na led da sipam, sad ćemo, nemam pojma. Evo je metlica, da razgrnemo kola, znači razgrtamo gi, brate, Forda, pošto ne treba nam šoferka, brate, koji će nam đavo, pošto Ford ne može da ide brzo, šoferka ti treba da kad ideš brzo da te ne udaraju, da te ne udaraju mušice po oči, po facu. I tako da, pogledaj unutra kakav je, brate, to je ludilo. Ništa ne vidi od snega. Tako da kad smo sva stakla poskidali za šta da čuvamo šoferku, ovako će bar istestiramo, brate, da vidimo šta će se desiti. Da li će da ta vrela voda koja je proključala, znači bukvalno ga idemo u krajnost, brate. Znači trenutno je mnogo ladno, šoferka, evo koliko je zamrzla, gledaj go. Znači to je sve led, pogledajte odavde, znači odavde kompletno led. Se vidi samo led. Mnogo je ladno, znači da je mnogo ukovalo. Sad ćemo znači direktno na šoferku sipamo vodu. Sad da li imam potrebe da ga razgrtam celu? Nema potrebe. Još malo ću ga razgrnem. Sad vi ne možete da vidite kako ključa voda. U stvari ne možete. Da vam snimim na špore, brate, kako ključa. Aj sad ću vam snimiti. Ću vam snimiti to. Čisto da ne kažete da nije vruća voda. Kaže da nema ladnu vodu u Pedri. Ja, nema tu. Evo, razgrnuli smo tu, znači neću čistiti sve, nema potrebe. Idemo sad za šerpe i vrelu vodu kako dimi. Znači će vidjeti to voda, znači tamo ću vam snimiti kako ključa. I onda ću odmah da donesem ovdje šljus na ovo. Ja se nadam će pukne šoferka. I onda uvatim dršku od metle i bape po ovo i u prepao. To je to, ništa. Neka je metla ovdje. Idemo za vodu. Evo ljudi, ključa voda. Nadam se da vidite, Bemniga loše se vidi ovdje. Ne mogu ni fokusiram, zamaglio aparat. Mnogo sad samo što sam ušao od napolje. I mnogo je loše jer se i vidi i ne vidi jebiga. Evo ljudi, stigla je voda, sad pogledajte malo bliže to. Da vidite kako će izaći para. Evo ljudi, poklopac smo već stavljali ovamo, pogledajte da vidite da je vruća voda. Vidite paru, sad nadam se da vidite Bemniga. Sve je vrelo i sipamo ljudi. Evo je šoferka, sipamo. Ljudi, šljuskamo celu količinu vode odjednom. Pukla! Evo, pukla ljudi! Pukla šoferka, sad sam čuo, ne znam, ovdje nije bilo puklo, dole je bilo puklo. Pogledajte, cela šoferka je pukla ljudi. Sve ovo je puklo. Laj! Zamisliti to, jer stvarno može pukla. Dokaz da je voda vrela imate zato što se rastopilo sve odmah, pogledaj. Pogledaj, sve ovo, gledaj, razligali, dobro, ovo baš i nije. Tamo, pogledajte, tamo sneg, pogledajte ovdje sneg. Rastopio se sve. Šoferka, evo, suva, ovo bre, nije suva, nego nema led. Ajde, stoji me, brate. To je ljudi, pukla šoferka. Doduše ništa joj ne fali, znači šoferka je na prsle, dovoljno da ne možda prođete tehnički. Sad po novi zakon, brate, samo bi rekli, zameni šoferku, 100 evra, 150. Znači ljudi, definitivno, ne smete vrelu vodu sipate na kola, nikako na šoferku, puca odmah, puca ko staklo, nema. I to preko led, da sam očistio led direktno na staklo, da smo puklo bi još više, 100%, znači 100%. Nema tu, brate. Znači, to je to. Nikako ljudi nemojte vodu sipujete, jebi ga, znate šta morate uraditi. Morate da se čekate da se auto zagreje, znači držite ga. Prvi minut pustite ga na lergas nek radi, kad upalite ujutru na ladno. Posle toga ga držite na 2000 obrtaja dok ne počne da razmržava šoferku, uključite dubovo staklo i tako razmržite staklo. A možda ga samo skinete sa spoljne strane, sa ono plastično kao ja slepi u traku. Možete, pošto na renđu kad smo skidali, možete da skinete led i sneg i šta već, sneg umetete, led skinete sa karton neki, tvrđi karton i ne možete da ga uništite. Ali ono magla i sve to ljudi možete da uradite, znači ne smete vodom nikako. Možete hladnom vodom, onako, znači ne ledena voda, znači ono malo plus. Ali vrelo ako sipete proključalu vodu, puta šoferka, evo pukla nam. Nema, tu je pukla 100% i ovdje nije, ovo je bilo. Ovo je puklo ljudi, evo ga, tu, sve ovo, to je puklo i ovdje, ali nije odmah. Posle nekih 5-6 sekunde kad sam sipao vodu. Prvi put, pa drugi put kad sam tamo zamahnuo da tamo sipam, tad sam čuo da puklo. To je to, vrati, znači, eksperiment je uspeo, znači u pravu su oni ljudi koji pričaju da, kad se stavi vruća ili vrela voda, već ne znam kako,
na šoferku puca. I to je to ljudi, nadam se da se vidio ovaj test, ovaj eksperiment. Hvala što ste gledali, ako vam se vidio, lajkujte, komentarišite, zapratite nas na Instagram i vidimo se u narednom klipu i ćao!